jutro. Kako ste, šta radite, kako prolazi vikend kod vas? Sve nam dobro, sve nam zdravo. Evo, ovdje je sad 10 ujutro. Mi smo trebali jutro da idemo na pijacu, nikako da odemo i jutro smo planirali, međutim... A nećemo ni sad otići. E, da, mi smo ustali i onda smo doručkovali i onda smo pričali sa bakom i sa dedom i ja pogledam na sat, rekao 9, a mi nismo još i počeli se spremati. Leona, ćeš da se javiš, kažeš ćeo drugari. Tako da smo propustili i malo, mogli smo da stignemo sve na knap, a kako bimo išli, hoćemo da ostanemo barem ono nekih, pa ne znam, pola sata do sata, lijepo prošetamo, tamo ima i hrana da jedete. Tako da idemo sad u biblioteku, to smo snimali, tako da vam to nećemo snimati, vodimo Leonu na story time, teta čitaju priče i to je svake subote u 10:30, tako da sad gledamo da vam to nekako subotom postane ritual, da nju vodimo tamo, jer ona baš voli. I sad ćemo odmah da vam objavimo ovaj video. Odmah sad. E, idu i naše komšije, ovaj komšija što je električar, prošli vikend oni nisu mogli, pošto mi je njegova supruga mi je rekla kao hajde kad budete išli ovdje idemo i mi, tako da idu i on i oni imaju dvoje. Vidjet ćemo ako se budu pojavili. Pa doći će, pa rekla je sinoć mi poslala poruku da dolaze. Njihova beba ima 8 mjeseci dječak i djevojčica ima 2 godine i 3 mjeseca. Tako da će i onda dođe, vidi ovdje koliko su napravili kuće. Ovdje se prave kuće, ne znam da vidite. Znači, koji je builder tamo? Još si, ne sjećam. A, to je sad model su otvorili. Da. A ovo je Highlander. Ne znam i ko je to. Leona! Hej! Ti mogla malo odspavati. Tako da sad je 10 i sad je 13 stepeni. Duva neki vetar malo pohleda. Da, baš je leda. Nije toliko prije bilo vjetro. Sad u posljednje vrijeme. Pa bude leti, bude vetrovito ovdje. Bude toplo, ali pa bude vetrovito. Pa ne znam, ovih dana, par prethodnih nedjelja, baš sam imala puno vjetra. Bude leti, vrući vetar, ali nigde Ljubiša Samarđić. Sugar daddy. Da, sad je hladan vjetar. Gorivo je trenutno, koliko je? $2 i? $2.50 za galon. Što sam htjela reći danas, znači idemo do biblioteke i kad se vratimo, Leona će da spava. I Vlada istovarala mi na posljednju turu. Da. Leona je počela prije, može jedno 2 sedmice da spava samo jednom na dan. Tako da će ona sad u 12 da zaspi, kad dođemo kući i onda idemo večeras na rođendan. Idemo kod naše prijateljice na rođendan u San Antonio, treba nam neki sat, minimum bez gužve. Mi ćemo da krenemo oko 5. Tako da vjerovatno... Kad stignemo. I onda vjerovatno će Leona i da odspava u autu dotamo da bi bila budna, jer mislim, mogu ja njoj poniti da je krevetac, da ona spava tamo, ali neće ona spavati, nema šanse, zato što znam da se nešto dešava. Pa će da vidi svoje drugarice. Male, da. A jedna je tvoja drugarica malo je rađena danas. I njoj ćemo vidjeti. Tako da, eto da, to je to. I evo kako vam završavaju. Šta imaš ti još da baš planiraš? Pa ništa, eto. Počne dan. Kafica. Evo u biblioteku, nešto da pročitamo malo. Rakijica. I eto. E da, posle u biblioteci imaju ono malu kao sobu jednu prostoriju gdje se djeca mogu igrati. Prošle subote ona se igrala tamo, ima kao kuhinja, pa je vidite, ovako je dječji ranč. Ima kuhinja, pa Leona se igrala. Tu se kažeš, papa Leona, papa. Naša se dešava, eto. Ništa, sad ćemo da objavimo ovaj video. Lijepo provedite vikend, pa se onda gledamo uskoro u neku novu video, da znate da sam vam snimala TJ Maxx cijene. Nekih pola sata će traje video, pa ću uskoro i to da vam objavim. Ćao! Ćao! Ona, hoćeš da mažeš? Maš papa, drugari. Ćao. Ovo je gužo ispred. Ja idem pravo. Pravo idemo, da. Ja, da, idemo skroz pravo. Ja onda vjerujem da ovdje uvijek ovdje kao gužo.
ovaj put inače će da proširuju, jer je uvijek puno auta, tako da će da krenu to. Ja mislim da 4-5 godina da proširuju. Ja, bit će veselo. A zamislim, mislim, meni će biti okej, okay, ali pošto ti ideš u drugom pravcu. Pa ja ću najvratnije ići na I-10 s druge strane. Da. Tako mi, u stvari pa i tamo će raditi. Da. Ne znam šta, nisam pametan. Ali moraju ovo da prošire, jer ovdje je ovaj strašna, ogromna guža. A sad prelazimo ovdje, imaju kao... Evo ja nađu neki posao da radim od kući. E to. Možda čistiš bazen tamo, pa da zapidaš. Prodajem maglu online. E, nismo rekli da smo poručili... E, pa to ćemo, nemoj da još govoriš. Pa mislim samo za backyard da kažem. A, za, okej. Okay. A ti smisli ono drugo? Da, nećemo to će da bude, da. Ekskluziva. Poručili smo shed, a shed vam je kao montažna neka garaža, eto, naj... Da, da, to smo poručili, stiže. I ja moram samo, pošto je to montažno, ali oni nisu uključeni temelji i moram da stavim ja dole ovaj temelj i moram malo da izdignem, čisto ono ako pada kiše da ne uđe to u garažu tu malu i onda krećemo da gradimo, da pravimo, da sklapamo i pa ćemo da imamo nešto što će to da liči. Da, već dugo nikako da lučimo koju ćemo veličinu, šta, kako. Tako da smo htjeli tu da napravimo, zato što da malo rastavimo. Ne znam više da ćemo ni s kutijama, ni tim smo imali materijalom. Vladin materijal je najveći problem. Da, zakrčili smo garažu do balčaka. Jer mi volimo da su nam oba auta u garažu, ovo sad drugo auto nam je na polju, od kako smo se preselili, jer nemamo mjesta u garažu. Tako da, to stiže i uzas, ja sam učila, to je 8x20, baš sam govorila tad, prevela sam, to je oko 2,5 metra široko, a dugo je 6 metara. Tako ja kad sam prevela fite u metre. I ulazna vrata su onako na početku, tako da će biti ono kad uđete pa po dužini, onda planiramo sa dvije strane da stavljamo stvar. Onda vremenom kad Vladimir iskoristi taj jedan dio svog materijala, onda će tu onda sve poreda sa svoj alat, onako da organizuje, da je tu sve na jednom mjestu da lijepo izgleda. Kao malo, malu radionicu. Da. Može, zato što je lakše kad imaš sve pregledno, ono i... Da. Šta ćeš? Pa polako. Tako da smo to poručili online i stiže za možda neke dvije nedelje, pa će Vlada da me storiše i tvoj drugar komšija vjerovatno će da dođe da me storiše. Oći. On će da ti pomaže. Preko čim izaš napolje, on ide nosi i stavi u tegu škorpije koje su bile u garažu. Šest škorpije je našao u garaži svojoj, kad je podegao neke pločice. Pa kako ih je stavio u te... Pa ne znam, ne bi me čudilo da je u rukama. Ide ovamo, prebacu ovu traku i idemo pravo, brže ćemo. Dobro. Kaže me njemu, rekao, samo ide, nemoj prilaz našoj kući da izađu te škorpije, ili možda je bolje ovdje da ideš, a šta misliš? Neću, idem pravo. Okay. Uglavnom, da. Rekao da izađu. E, šta sam sad teo da kažem za... Nešto sam teo da kažem, pa sam ovaj... Za škorpije, nešto? Za... Da. Kad smo izašli, sad on sad uzeo teglu i tako ide po, imali smo rekao, ide po selu, ide ulicom. Okej. Okay. Ide ovaj... Izvinja sam blokirao. Da, i došli smo sad tu, pored naše kuće, taj komšija što je električar. On, on je napolju i sad stojimo, pričamo. I sad taj komšija naslonio se na kola i priča, a ovaj komšija je mu čupa korov. I mi pričamo, on mu čupa korov i priče. Rekao, a on uvijek čupa tu korov ispred ide, svih, daj. Pusta ove žene, haj nek idu. On tako voli da sve sređeno, on je perfekcionista ide, i on sve ide, održava i brine. Da, ide po komšiluku i čupa ljudima korov. A dobar je. Dobar je, da. Ne zato što čupa korov, ali stvarno što i tako ko vidi kad nekom otvora na garaža, on ima... brojeve telefona od svih i onda zove, ej, otvorena ti garaža, da znaš, ili ne znam ja tako nešto. Tako da kažem, mi imamo alarmni sistem za cijelu kuću, ja stvarno planiram da ga otkažem, jer on je tu i ne može ništa mu promakne. Mi vidimo kao naše auto, isto. Dobro, ćemo završiti. Da, to je to, ajde. Koliko ćao, 10 minuta, parlamo. Bilo je javljanje minut 2.
već plivno pre 10 minuta. A dobro, skratili ste nam gužu. Ćao. Ćao.